Tim 35 godina nije bilo urađeno. E sad ona mi bedno život cigari. Niko nas ne pita šta imamo, šta nemamo. I plus opet platimo struju. A od nikoga ništa nemamo. To je sramota i života. Pa jeste, pa nije tako. Jeste, tako je. Pa jeste. Nema struje, nema... Ništa nemamo. Ništa nemamo. U baru. Ja se zahvaljujem narodu koji su pomogli. Jesu. I ja isto. I ja isto. Svi se zahvaljujemo od naših cigana, brate. Hvala vam veliko. Hvala Bogu. Pa njih glasam, 2 puta išla još bilo modra, tu pala kuća na mene. Znači ti to... Hvala Tomislavu Nikoliću, Srpskoj radikalnoj stranki, to je, ne znam i da pričam. Hvala radikalnoj stranci. Ja glasam prvo ovoga Tomislava. I ako treba iću cigani peške. Više ovoga, ja više volim ovoga. Jebeš ti sve, ovoga, više ovoga. Ja više ne volim. Sada od drugi krug, toliko sam bila ožalošćena, što nije pobedio, joj, što mi imamo probleme. Jeste, nemoj probleme. A jeste.